Da, ono što je Boranima i njihovim gostima najdraže jeste kvalitetno proveden vikend i tako će biti u Boru, tačnije na Borskom jezeru. A povod je Međunarodni motoskup koji će biti organizovan od 1. jula do 3. jula. I upravo tim povodom naši gosti su Goran Jelenković, sekretar motokluba Rolling Wheels u Boru i Marko Stanojević, blagajnik motokluba Rolling Wheels u Boru. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, malo čas smo razgovarali pa smo konstatovali da pa skoro deceniju nije organizovan motoskup ovakve razmere i ovakvog obima na Borskom jezeru. Da, to je tačno. Krenuli smo sa organizacijom. Očekujemo veliki broj gosti iz zemlje iz inostranstva, veliki broj bajkera i trebalo bi bude prelepo. Vreme Da, danas da. posluži, bit će... Pa, meteorolozi do duše najavljuju neke pljuskove, ali verujemo bit će lokalni čak i ako pogode negde na taj deo Borskog jezera. Mnogo učesnika, koliko, iz kojih to sve država, evo da ukratko pobrojimo, jer ne zna se tačan broj, je Da, li tako? tačan broj se ne zna. Dolaze nam ljudi iz Norveške, Engleske, Nemačke, Italije, Bugarske, Makedonije, iz Grčke. To su zemlje ono van. I naš klub i Srbije. Da, i bivše Uglavnom, da, Jugoslavije, i je li? bivša Jugoslavija, iz Bosne neki i taj deo. Uglavnom centralna Srbija, istočna, zapadna i južna. Da. E sada, organizacija je potrajala, još uvek je, je li Organizacija tako? je potrajala u saradnji sa gradom Borom, da se zahvalimo prvo opštini, gradonačelniku grada Bora, za saradnju uz novčanu pomoć. Zijin Copper, Zijin Mining su omogućili prvo mesto događaja, a onda i sredstva da uveličamo dešavanje. Bilo je tu još nekih sponzora manjih, da ih sad ne imenujemo, ima ih dosta. U principu, motoskup od sutra od 12 sati se otvara kamp. Popodne do 6-7 okupljanje gostiju. Od 7 sati uveče, 19 časova, počinje svirka. Tri benda su na repertoaru petak, subota četiri benda. Početak bendova U u subotu. subotu je u 18 časova. E sada da čujemo i ko će sve to nastupati u tom muzičkom delu programa. U petak od... Biće tu i lokalnih muzičara, je Da, li? bit će u petak od 19 časova nastupa grupa, borska grupa Dim. Sastav je mlađe generacije. Od 20 časova nastupa jagodinski bend Black and White. Od 10 Od 10... Set the Rock Connection iz Iz Niša. Niša. A onda u U subotu? subotu naš član Miša sa akustičnom gitarom napravit će par pesma. Uvod, Svira, uvod, da, pred da. Uveče početak. se da bave. Posle toga vidjet ćemo da napravimo dodelu plaketa sponzorima. Od 7 sati Black and White iz Jagodine, od 9 sati Inspektor Blaže i Kljunovi i posle Blaže od 11 sati Vesela 80. To je isto takođe novo kvalitetan bend. To je, malo pre ste mi objasnili, to je jedan kvalitetan bend sastavljen od muzičara bivše Jugoslavije, Bivše tako? Jugoslavije, da. Da. I onda je, pretpostavljam, i repertoar u tom... Repertoar je uglavnom, su ex-ju pesme, ex-ju hitovi, koji idu neprestano jedan za drugim. Da. Još uvek se ne zna da li će biti organizovana neka takmičenja, neke akrobacije i atrakcije. To ćete već na licu mesta, jel, Da. da utvrdite da li ima raspoloženja i volje za to. Naravno, moramo da vidimo sa učesnicima u skupu Da. da li ima raspoloženja, da li bi radi igre ili možda bi se kupali na Borskom jezeru. Da. Dobro, negde Borani su navikli da to je ranijih godina i bilo moguće da se organizuje defile kroz grad ove godine i naravno ne ove godine nego inače. Je to obimna procedura, ali i zbog bezbednosti. Naravno, put od Bora do jezera je u ovom slučaju dug s obzirom na broj učesnika, pa će i ove godine izostati defile. Izostaće defile baš zbog tih razloga.
prvo povećali su se gužve u saobraćaju, pogotovo i ovi kamioni što zidina što rade. Očekujemo veliki broj gostiju i veliki broj motora i ne bismo da bude nekih problema oko toga. Jer put prvenstveno je stvarno, zbog bezbednosti. Prvenstveno zbog bezbednosti. Nije problem oko organizacije, traje to, već je malo komplikovanije, to iz godine u godinu papiri sve komplikovanije, se nagumilavaju, ali uglavnom to ne organizuju zbog bezbednosti. Da, gde će tačno biti postavljena bina? Bina će biti postavljena na parkingu ispred hotela. Hotela Jezero Ziđin sada. Da. I dobro, tu će biti negde locirani kampovi? Ne, kamp će biti lociran u onom parku, Jelen parku, što je, tu je hladovina, ono malo dalje skupa da bi ljudi imali malo ono mira da može i da odmore koji u kampu. Na tom parkingu isto biće, uradit ćemo veliki šank za osveženje za ljude, prodavat će se isto i roštilj, bit će i mjesta za sedenje pod šatorom, ko se umori ovamo. Obezbedili smo i suncobrane i stolove za ono za stajanje. Ko bude na skupu, da atmosfera bude, da bude, tako, na koncertu bude baš, baš prijatno i ugodno. Tako je. Mnogo učesnika, obezbedili ste i smeštaj za gotovo sve njih koji su to tražili. Da, Zeđi Koper nam izašao susret, dao nam je ceo sprat hotela. Hotel ne radi pa su oni odobrili da taj sprat može da se izde. Zbog manifestacije. Tu smo uglavnom hotelu smo smestili ljudi iz inostranstva. A ove ljudi iz Srbije uglavnom po vikendicama, da, privatni smeštaj oko jezera. Da. Dobro, verujemo da će i negde grad naći način da bar pojača autobuske linije do Borskog jezera, jer verujem da će interesovanje da se vidi ovakav jedan događaj biti veće, jer rekao smo na početku, pa skoro 10 godina nije bio organizovan. Da, 10 godina nije bio organizovan, a grad u svakom slučaju povećat će za vikend na petak i subotu zbog broja ljudi koji bi došli na jezeru. Da, i da uživaju u muzičkom delu programa i naravno vide, pa tu su i razni motori i razni stilovi bajkera. Razni to je stilovi. Uvek interesantno za videti. Ima i mlađih i starijih. I mlađih i starijih i srednjih godina. I žena i muškarice. Ima. Da. E sada, kada već govorimo o motoristima, da pomenemo da je i da upozorimo naročito mlađe na neophodnost te bezbednosti u saobraćaju. Leto je, žuri se, juri se, to može da bude zaista velika opasnost u saobraćaju. To da. Ovim putem bismo upozorili mlade da u svakom slučaju vode računa dosta u saobraćaju, jer prvenstveno oni mora sami sebe da paze, jer drugih neće paziti. Mora da nose zaštitnu opremu, pod obavezno. Iako je toplo, vrućina i sve, kaciga na glavi je pod obavezno. Da. Da li je to, sad mi je nešto palo na pamet, da li je to motoskup isključivo za dvotočkaše ili tu budu sad i ovi noviteti, kvadovi i tako, da li dolaze i sa takvim motociklima? Da, uglavnom, kako se vremena menjaju, dolaze ljudi sa kvadovima, sa trajkovima i to. Dakle, eto, interesantno i bit će, verujem, dosta posećeno. Da. Pošto dugo vremena nije bilo, i Srbije su isto, uglavnom, dosta klubova su se najavili. Svi su, pošto smo već i mi obilazili te motoskupove koji su bili pre nas, ljudi su oduševljeni što ponovo će biti skup na Borskom jezeru. Pa sam ambijent na Borskom jezeru je... Samo jezero kao jezero je vrlo interesantno i privlačno za posetioce. Tako je. I dodatno ćete vi to omogućiti i muzički deo i spektakl, videti nove... Svi oni koji naravno budu došli moći da vide i nove modele motora, jel tako, te neke... Novih generacija. Jest. I zadnjih generacija. I zadnjih, da. I ove starije, bro. Da. Svakako, dosta toga za videti i za uživanje. Petak, dakle, 1. jula, od praktično u popodnevnim satima je okupljanje, uveče koncert, subota glavni dan, u nedelju. Tako. U nedelju je u suštini pripremamo doručak, kafica i raslost. I to je to. Ispraćaj gostiju i zatvaranje kampa. Tako.
tako. Dobro. Hvala vam puno što ste bili gosti ovoga jutra. Eto, najavili zaista jednu dugo očekivanu manifestaciju, pa verujemo da će biti dosta posetilaca, dosta i učesnika, kao što ste i najavili. Želim vam puno uspeha u realizaciji ovog međunarodnog kampa, pa eto da se i do godine vidimo, da ne prekinete tradiciju. Potrudit ćemo se, naravno. Potrudit ćemo se. Hvala puno. Da. Hvala puno. Hvala i vama.